Učesnica zadruge šokirala priznanjem. Ispucala mi je koža od droge. Čim se vratila u zadrugu, Mina Vrbaški je javno priznala da je koristila drogu u spoljnom svijetu, zbog čega sada trpi posljedice. Ispucala mi je koža. To je od previše droge. Pijem neke vitamine, ali mi ovi ne daju, rekla je Mina svom dečku Nemanji Đeriću Jacksonu. Mina je dodala i da već mjesec dana ima kijavicu, a Nemanja joj je poručio: još dan, dva, straight, pa ćemo da ozdravimo. Inače, Mina i Jackson su se pomirili čim se vratila u reality, a Jelena Krunić, sa kojom je on bio do Mininog povratka, se zbog šoka čak i gušila. Mina se na Jelenu uopšte ne obazire. Ona je u razgovoru sa Macom Diskrecijom objasnila da joj Krunićka nije konkurencija. Ona je predala igru, ja sam htjela da se zaigram, ona je rekla svoje. Neću da se svađam sa njom. To mi nije cilj, objasnila je Mina.